Tako da sam jedan dan stao pred ogledalo, postavio pitanje ko sam i šta sam, odgovor nisam znao i tog dana sam odlučio da postane neko i nešto. Svi smo jednaki, ali samo u nazivu projekta koji je pre 6 meseci pokrenuo fitness instruktor Slobodan Marčetić. U praksi osobe sa invaliditetom nemaju iste mogućnosti za rekreaciju kao većina. U Beogradu ne postoji ni jedan park teretana na otvorenom gde bi oni mogli da treniraju. Često zbog toga prinuđeni su da ostanu u svoje 4 zida, prepušteni sami sebi. Čiji je razlog što se plaše toga šta će ljudi da kažu kad vide njihov problem, toga što misle da niko ne može da im pomogne, ali evo ja ovom prilikom govorim da nas dosta profesora ima i fitness instruktora koji želimo i možemo da im pomognemo i da trebaju da se uključe što više u sistem sporta da bi sebe pronašli u nečemu. Ja mislim da je najbitnija motivacija. Projektom Svi smo jednaki Slobodan pristupa svakoj osobi na jedinstven način. Rasko Jokić je prvi Slobodanov učenik. Zajednički treninzi su krenuli krajem prošle godine i od tada se javila potreba da ova ideja dođe do što većeg broja ljudi. On je već sam znao napred šta u teretani može da uradi, šta van teretane može da uradi. Super je bilo za Rasko što je on paraolimpijac Srbije i već je bio upoznat sa sportom, sa samim sistemom. I on je u principu znao šta treba da radi. Rasko je rođen sa fizičkim nedostatkom ruke. Odrastanje nije bilo lako. U to vreme se o tome nije puno pričalo i nije bilo razumevanja. Na njegovu sreću, uspeo je to rano da prebrodi. U doba puberteta sam odlučio da jednostavno više nemam kompleksa, nemam problema. Jedan dan sam izašao iz kuće i rekao to me ne interesuje. I onda je počelo čak da mi prije jer sam privlačio puno pažnje generalno. I onda, a pošto sam radio sve i svašta, bio sam sposoban za sve, bio sam sportista celog života, onda je ljude fasciniralo što ja mogu da uradim. Tako da mi je to na neki način i godilo. Najveća prepreka osoba sa invaliditetom je zapravo nedostatak samopouzdanja, ističe ovaj uspešni paraolimpijac. Vera, istrajnost, motivacija i redovni treninzi doneli su mu brojne nagrade i priznanja, a mnoge mu tek predstoje.